dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Još jedan petak i pravo je vreme za još jedno jutarnje druženje uz jutarnju kaficu. Ja sam Tamara Stimirvi, s velikim zadovoljstvom bit ću vaš domaćin sve do podneva i danas imam fantastične goste. U prvom delu emisije pričamo kakva je situacija u opštini Mladenovac. Odmah ću vam predstaviti mog prvog gosta za danas. U pitanju je gospodin Dejan Čokić, on je bivši predsednik opštine Mladenovac i kandidat za odbornika na listi Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naš. Kako ste, gospodine Čokiću? Dobro. Kakva je situacija trenutno u Mladenovcu? Jedno nam se plasira, drugo je realnost, pa možemo li da nađemo neku sredinu? Pa, poslednje 2,5 godine od moje smene, te čuvene nezakonite, čak i u trenutku kad nisam bio prisutan u Mladenovcu, kada sam bio na Hilandaru, odrađena je ta skupština nasilna. I na toj samoj skupštini, posle te skupštine je bilo 9 meseci, bio uveden u Mladenovcu privremeni organ. Posle toga su došli lokalni izbori i imamo već vlast, znači nepune 2 godine na čelu opštine Mladenovac, na čelu sa Vladanom Glišićem koji je preleteo iz G17 u Srpsku naprednu stranku. Apsolutno se ništa nije desilo za ove 2,5 godine u opštini Mladenovac. Ništa se nije uradilo, čak i jedna obilaznica koju smo mi uradili, jednu duplo dužu deonicu, ulica Braće Badžak. Mi smo uradili za 2 meseca, oni kraću deonicu, već 2 godine ne mogu da završe u našoj opštini. Znači, grad je apsolutno stao, ni jedan vrtić nisu radili, ni jednu školu, ni jednu fiskulturnu salu, apsolutno ništa se ne vidi za ove 2,5 godine kako je na čelu opštine Mladenovac Srpska napredna stranka. Da, ićemo nekako po stavkama obzirom na to da sam se raspitala šta je to bilo urađeno za vreme vašeg mandata, šta to nije urađeno sada, šta je obećano i šta se trenutno pred beogradske izbore dešava u Mladenovcu. Ono što treba da naglasimo jeste da ste sprečili izgradnju azila svojevremeno kada ste vi bili predsednik opštine, je li tako? Jeste, naravno, sa svojim sugrađanima gde smo imali isto mišljenje da u selu Vrbica gde je bio planiran azil, gde ne postoje uslovi za to je selo gde se bave isključivo poljoprivredom i mi se razvijamo u pravcu turizma. Dobili smo čak i za vreme našeg mandata i kao grad status banje, znači nama je bio cilj da se razvijamo kroz turizam jer definitivno više od industrije koja je nekad postojala u Mladenovcu pored Rapšina, poput Rapšina, keramike Mladenovac, jugoazbesta. Od toga nije ostalo ništa, uglavnom su te fabrike u stečaju i mi moramo da se okrenemo nekim prirodnim resursima pored našeg instituta Selters koji je definitivno najveći biser u ovom trenutku i najveći brend u opštini Mladenovca. Takođe, kada govorimo o Mladenovcu, dobili ste status banje, ili tako? Da. Kao gradska opština. Šta je to u tom trenutku značilo za Mladenovac i koliko je to dalo nekog dobrog prostora onima koji su vas nasledili na neki način? I da li je taj prostor iskorišćen na pravi način? Taj prostor nije iskorišćen, nažalost, a to je dalo prostora da kroz razne projekte, kroz banjski turizam, mogli smo da uzmemo velika sredstva, jer su ta sredstva dostupna, međutim, u opštini nema ko da radi te projekte. Oni su doveli u opštinu apsolutno sve nestručne ljude, šta reći više, kada su na mesto pomoćnika predsednika opštine stavili čoveka sa 3. stepenom. Izmenili su pravilnik gradske opštine Mladenovac da bi taj čovek bio pomoćnik opštine. Od tih ljudi ne može da se očekuje ni jedan projekat. 3. stepen stručne spreme? Da. Zamenik predsednika opštine? Pomoćnik predsednika opštine. Pomoćnik predsednika opštine, pa tamo dođe nekako na isto. Na isto, da. Da, pa dobro, to je nekako opšte poznata stvar kada govorimo o Srpskoj naprednoj stranci, ne samo u Mladenovcu, već na teritoriji čitave Srbije. Znamo da su nam keramičari na jako važnim funkcijama u državi, konobari, moleri i tako dalje i tako dalje. Iako ništa nemamo protiv zanatlija, naravno, ali prosto treba da se zna ko šta radi. Da, tu je postoji statut grada Beograda koji jasno daje smernice gde ko može da bude na kojoj funkciji, sa kojom stručnom spremom. Međutim, oni te pravilnike menjaju statute gradske opštine Mladenovac, ne ispunjavaju uslove ni načelnici ni u pojedinih službi opštine Mladenovac. Ali kao što ste rekli, to izgleda praksa Srpske napredne stranke, uvode neki novi sistem vrednosti i verujem da će se to promeniti od 4. marta kada pobedi Dragan Đilas. Šta kažu ljudi koji žive na teritoriji opštine Mladenovac? Pa jedna teška apsolutno situacija, 10.000 Mladenovčana svakodnevno putuje za Beograd. Ponavljam, iz razloga jer smo nekad bili veliko industrijsko mesto i sada te industrije nema ništa, mi smo prinuđeni da većina nas da putuje za Beograd. Smatram da je ipak dobra stvar što smo
što smo Beogradska opština, jer da nismo Beogradska opština, bila bi kudikamo teža situacija. Imamo primjer i susedne opštine Smederevska Palanka, koja je u težoj situaciji, koja ne pripada gradu Beogradu. Da, stvarno se govori o tome kako, eto, baš kada pričamo o vremenu kada je gospodin Dragan Đilas bio gradonačelnik, pa kažu, eto, Dragan Đilas je vodio računa isključivo o krugu dvojke, sve druge opštine nisu imale dovoljno sredstava, a onda se dogodila situacija da je Srpska napredna stranka došla na vlast i zapravo učinila to zašto su optuživali gospodina Dragana Đilasa. Ako nisam u pravu, vi me demantujte slobodno. Pa ne, apsolutno ste u pravu. Evo imamo primjer u Mladenovcu gde je u saradnji sa gradonačelnikom Draganom Đilasom smo rešili putarine za sve Mladenovčane. Mladenovčani od 2012. godine više ne plaćaju putarine, to plaća grad Beograd, odluku je doneo tadašnji gradonačelnik Dragan Đilas. Apsolutno je netačno da on ne vodi računa, bar i jednom za vreme svog mandata, bar i jednom u tri meseca dolazi u opštinu Mladenovac. Mi imamo sa situaciju da Siniša Mali za ceo mandat od 4 godine se nije pojavio u opštini Mladenovac. Doduše, pojavio se pre par dana, ali naravno u izbor, sada pred izbore, ali za vreme mandata pre ovih izbora, dok nisu raspisani izbori, nije kročio na teritoriju opštine Mladenovac. Čekaj, je li moguće da gradonačelnik Beograda nije došao za 4 godine, nije našao za shodno da dođe i da... Ne. Razgovara sa nekim da vidiš kako žive ti ljudi u Mladenovcu ako već ima te ingerencije koje ima i ako su mu građani već dali poverenje. Nažalost, to je istina da on nije kročio za vreme celog svog mandata na teritoriji gradske opštine Mladenovca. Sada ja kada razgovaram što sa gledalcima putem telefona, što je sa mojim gostima, često čujemo da je taj neki rivalitet koji se sada osjeća i na nivou države, na nivou možda najjačih opozicionih lidera i lidera vladajuće stranke, da je taj rivalitet onako poprilično intenziviran u poslednje vreme, ali kada govorimo o tim manjim sredinama, da je tamo onako posebno zategnuta atmosfera, da tako nazovemo. Da li imate kao pripadnik opozicije možda nekih problema sa onima koji se nalaze u Srpskoj naprednoj stranci i koji možda prosto nisu vaši politički istomišljenici, jer znamo da oni koji se nalaze u Srpskoj naprednoj stranci gledaju one koji su u opoziciji kao političke neprijatelje. Da li je takva situacija na lokalu? Pa ne, to je isključivo po meni stvar vaspitanja. Ja tu nikog ne doživljavam kao nekog neprijatelja, mogu da ga doživljavam kao političkog protivnika, ali nažalost oni su stvorili tu klimu da nas koji ne razmišljamo kao oni gledaju kao neprijatelje, a u stvari između sebe su oni najveći neprijatelji, pošto u Mladenovcu, a tako i u svakoj opštini, koliko čujem, imaju neke 3-4 struje, pa te 3-4 struje non stop se svađaju između sebe, spremni su na sve. Čak su u Mladenovcu pred 2 godine jednom i zapalili kola, pa su to i taj problem bili prebacili na mene, pa sam otišao u Beograd i na poligraf i naravno prošao da nisam ni nalogodavac, niti izvršitelj, nego to je neko od njih, jer očigledno je u Mladenovcu mala bara, a mnogo krokodila i mnogo njih koji očekuju neku funkciju. Da, upravo sam to i pitala. Znači, trend paljenja automobila je iz Mladenovca prešao na Niš, iz Niša, nažalost, u Novi Sad, iz Novog Sada na mnogi delove Srbije. To je neki trend koji je bio karakterističan za 90. ali, nažalost, nekako nam se vraća na mala vrata, ali verujemo da ćemo moći to da spreči. Mislim da je u Srbiji, a za Mladenovac odgovorno mogu da tvrdim da je gora klima nego 90. Da, spremni su, apsolutno su spremni na sve, ne biraju sredstva, pogotovo sad ovo kada je krenula izborna kampanja i van te izborne kampanje, ali sad samo su pojačali i obraćeni na društvenim mrežama i na ulici sa raznim lažima, apsolutno ne biraju sredstva da bi sačuvali svoje fotelje, jer su svesni ako Dragan Đilas pobedi da oni neće dugo ostati u svim beogradskim opštinama. Da, ta borba za vlast je nekako posebno izražena u poslednjih mesec dana, ali nekako trudimo se da razumemo. Međutim, ko je mali kriminalac, ko je veliki kriminalac? Očigledno, to su neke podele koje znaju samo u Srpskoj naprednoj stranci. Vi ih ne znate, ali evo ja imam ovde jedan letak. Ja bih molila mog kolegu Vladicu da pokaže kako on izgleda. Ovo se gde može naći, gde se moglo naći? Apsolutno,
teritoriji gradske opštine Mladenovac i po selima i u samom gradu, u svakom sandučetu, u mom dvorištu je bačeno 200 tih letaka. Stvarno? Da imam troje maloletne dece, apsolutno, da to govori o njihovom odnosu prema ljudima u gradskoj opštini Mladenovac. Da, dakle, veliki kriminalac Dragan Đilas došao kod malog kriminalca Čokića u kućnu posetu. Da li je ovo na neki način dostojanstveno? Eto, tako ću da pitam, obzirom na to da znamo da ovo nije fair play igra. Leci sa ovakvim natpisima, nazivanje nekog kriminalca, mislim, zaista nije mesto. Pa ne, mislim, to je, nažalost, ja od njih to mogu da očekujem. Jer znam koje je u pitanju, apsolutno u vlasti sede bahati ljudi, gordi, uličari, juče do koji su bili uličari, većina su sad članova veće ili pomoćnici ili i oni drugi način komunikacije nemaju sem takvih izmišljotina poput tog letka. I kako su Mladenovčani reagovali? Pa mislim da je apsolutno ta autogol. Mladenovac je mali grad, suvišno je reći da neko kaže za mene da sam kriminalac, mi se svi znamo, moja porodica je tu 300 godina, moj otac je prvi demokratski predsjednik opštine posle Drugog svetskog rata, deda mi je solunski borac, brat mi je doktor nauka, pravi doktor nauka, znači apsolutno ta priča ne može da prođe da sam ja u Mladenovcu, da sam ja u Mladenovcu kriminalac, otac sam troje dece, tako da niko to ne može da poveruje, to je apsolutno njihov autogol. Dragan što je došao kod mene u posetu, mi se znamo dugi niz godina, on dolazi kod mene u posetu. Kao da to nije dozvoljeno. Da, to je moja dedovina gde smo ponavljali, gde smo tu 300 godina. Sigurno neću da pitam Srpsku naprednu stranku ko će da bude gost u mojoj kući. Pa da ste njihov član, verovatno biste morali i to da ih pitate, obzirom na to da oni ne mogu ništa da urade bez dozvole. Imao sam i tu ponudu da budem i njihov član 2010. godine. Lično sam išao sa mojim prijateljima i sa ocem na razgovor kod Aleksandra Vučića i odbio sam tu ponudu da budem u Srpskoj naprednoj stranci. Zašto? Očigledno kada se odbije takva ponuda, da ta ponuda od njih izgleda ne sme da se odbije, onda sam ja i moja porodica smo proživjeli pakao jedno vreme od Srpske napredne stranke. Zašto sam odbio? Odbio sam iz jednog razloga prostog, zato što nikad moja kuća nije bila na strani u istoriji crveno-crne koalicije. Tako da je neprihvatljivo za mene i za nekog posle mene i pre mene, naravno, da budemo u Srpskoj naprednoj stranci, jer nikad nismo delali iste vrednosti. Nismo imali nikada istu ideju. Šta vam je ponuđeno tada, tom priliku? Da budem prvi čovjek ne samo na teritoriji opštine Mladenovac, nego u celom regionu. To sam lično dobio ponudu od aktualnog predsjednika Aleksandra Vučića. I sada mi govorimo o tome da ovakav jedan letak koji je zaista potpuno neprimeren, se plasira i deli ili baca, kako se ove leci? Pa dele, bacaju iz auta. Naravno imaju svoju i pešadiju koja ide po sandučićima gde su naselja sa zgradama i ubace u svako sandučić. Dobro, da, njihovi članovi su nažalost poznati po tome. I onda s jedne strane imamo takvu priču, sa druge strane imamo priču vas koji ste zbog nekih pa da kažemo ideala i porodičnih vrednosti i tradicionalnih vrednosti, odbili upravo to da zarad vlasti učinite neki ustupak, je li tako? Jesu. I dalje je sad ova kritika na mesto? Evo, govorim to čisto da bi gledalcima bilo malo jasnije. Pa mislim, šta se to promenilo, to je sad pitanje za Srpsku naprednu stranku, šta se to promenilo za ovo vreme gde sam bio neko ko je pozvan i ponuđeno mi da bude prvi čovjek Srpske napredne stranke, sada ga sam odbio, sada sam kriminalac. Znači, apsolutno, ko ne igra u njihovom timu, on je kriminalac. Pretpostavljam da je tako u svim opštinama, ne samo u opštini Mladenovac, ko ne želi da nikakvu saradnju sa njima. Ja nisam želao da saradnju, niti da pravim koaliciju sa Srpskom naprednom strankom u Mladenovcu i dok sam bio predsednik opštine, ako mi je to nuđeno, jer smatram da ti ljudi ne zaslužuju da budu u opštini. Ne zaslužuju da budu na funkcijama ti koji su danas u opštini. Verujem da su Mladenovčani za ove 2,5 godine uvidjeli ko su ti ljudi, da su pokazali da nisu za te funkcije i da će ih kazniti sada 4. marta kada imaju priliku da kroz izbor Dragana Đilasa za gradonačelnika smenimo i vlast u Mladenovcu.
Priča o vrtićima je nešto što prati gospodina Đilasa i njegov rad i zaista u Beogradu je, dok je on bio gradonačelnik, izgrađen veliki broj vrtića. O tome smo svakako pričali u ovim emisijama. Gospodin Janko Veselinović, čini mi se, donosio i fotografije svih tih vrtića. I na teritoriji opštine Mladenovac takođe su vrtići građeni u njegovo vreme, ajde, da se tako izrazim. Jeste, da. Pa evo, upravo Dragan sa Dudom Ivkovićem i Sinišom Kovačevićem goste u Mladenovcu u selu Kovačevac, gde je izgrađen vrtić za vreme njegovog mandata. Imamo tribinu u ponedjeljak u 18 časova. Izgradio je vrtić, imamo i vrtić u Drapšinu, izgradio je centralnu kuhinju za sve vrtiće na teritoriji opštine Mladenovac, tako da je ta praksa koja je bila na nivou grada Beograda što se tiče vrtića bila i u gradskoj opštini Mladenovac. Na ono što se može pročitati u nekim režimskim medijima jeste da je Dragan Đilas rešio da se vrati u politiku samo kako bi ispraznio kasu i tako dalje i tako, pokvario Vučiću rođendan i šta već. Međutim, vidimo i sami da zaista je brinuo o građanima, o najmlađim sugrađanima. Koliko je igralište samo izgrađeno na teritoriji opštine Mladenovac? Jeste, izgradili smo i igralište, izgradili smo i Nevejno igralište, koje je prvo igralište Nevejno na teritoriji grada Beograda i to je nešto na što sam ponosan kao predsednik opštine. Naravno da je to netačno. Mislim, Dragan koji god je posao radio i posle mandata gradonačelnika i kao predsednik Košarkaškog saveza, on je bio uspešan. Tako da, apsolutno, njemu ne treba mesto gradonačelnika da bi on kasu praznio, nego apsolutno gde se pojavio, poznati po tome da su te kase bile, da su te kase bile punije. Da, hajde da se nekako dotaknemo priče zašto baš Dragan Đilas, osim što vam je kućni prijatelj. Pretpostavljam da je, pa i to između ostalog, dosta važno. Ako ste sa nekim onako prijatelj, onda znate koje su njegove, pre svega, ljudske vrednosti, a onda i sve ostale sposobnosti. Zašto ste se odlučili da pristupite listi Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju? Pa jedan osnovni razlog jeste zato što sam imao priliku da sarađujem sa njim i da se uverim u to da je čovjek od reči. Dobro. Kogod neko misli da je lako sarađivati sa Draganom Đilasom, sigurno da nije, ali apsolutno je privilegija raditi sa čovjekom kad ti nešto kaže da će to tako da bude. Iako recimo od 10 pitanja da li nešto može, možda je pozitivan odgovor za 3, ali ako je pozitivan odgovor i za ta 3, ja sam uvijek bio ubeđen da će to tako biti kada on kaže da može. Privilegija jer sam bio u njegovom timu koji je bio i u gradu Beogradu. Znam kako je funkcionisao grad Beograd, znam koliko je pomagao i za porodilje, znam koliko je pomagao za penzionere, znam da je njegov program i za socijalnu pomoć, tako da samim tim sam ponosan što sam proveo to vreme sa njim i radujem se i duboko verujem da će to vreme doći od 4. marta ponovo i da ćemo svi zajedno živeti bolje u gradu Beogradu, a ubrzo i u čitavoj Srbiji. Da, priča o penzionerima je nešto na čemu mi onako prilično potenciramo obzirom na to da su im penzije otete i da su oni na neki način shvatili šta im se zapravo dogodilo, iako su dobili tu neku milostinju, kako mi interno nazivamo, ali da li na teritoriji opštine Mladenovac postoji neko ko razgovara sa penzionerima, pre svega mislim na nekog iz opozicije, ko je tu da im objasni obzirom na to da putem medija ne mogu baš da saznaju potpunu istinu? Jeste, apsolutno, za penzionere je onako prosto neverovatno. Smatramo da je tu, nažalost, jedan dobar deo glasača glasa Srpsku naprednu stranku, a oni su im upravo uzeli te penzije. Evo, u Mladenovcu imamo sad situaciju pred izbore. Odvojili su svaki mesec, poslednja 3 meseca, oko 5 miliona dinara za penzionere, za razne ekskurzije. Plaćaju im ekskurzije. Ispada da im oni nešto čine, a uzeli su im bar jedno 50 puta više nego što koštaju te ekskurzije koje sad plaćaju. Oni su i platili i preplatili te ekskurzije. Da, mogli su da ih vode za sve ovo vreme koliko su im uzeli od penzija, sigurno na jedan lep put oko sveta, a ne do neke manastira ili do neke Vrnjačke banje ili do Zlatibora, ne do nekih jeftinih ekskurzija. Ali verujem da polako penzioneri uviđaju i te stvari. Koliko znam, u Mladenovcu sve se manje javljaju na te ekskurzije i onda ponavljaju neke iste penzionere da idu na iste ture i uglavnom to se vrti neki broj istih ljudi.
kojima da naučani, koje plaćaju iz gradske kase, to jest, to plaćaju građani opštine Mladenovac, te eskurzije. Čak su radili rebalans po prvi put u istoriji opštine Mladenovac. Imali smo pre 10 dana bez skupštine opštine Mladenovac. Oni su prevazišli, sad krše toliko statut grada Beograda, statut gradske opštine Mladenovac, da ne zakazuju ni skupštine, nego te odluke o rebalansu gde prebacuju za paketiće i za te eskurzije, ne ide na skupštinu, nego donesu takve odluke na veću. Pa je stvarno strašno. Strašno. Da, postoji li pritisak na građane, obzirom na to da, evo, i uvek, kažem, javljaju se gledaoci pa pričaju, ali tako najbolje možete čuti šta se dešava na terenu. Postoji li pritisak u Mladenovcu na birače? Postoji li ta neka vrsta ucene, da je tako nazovem, obzirom na to da zaista postoje aktivisti koji idu od vrata do vrata, pitaju vas za koga ćete glasati, ko vam je zaposlen, ko vam nije zaposlen, pa sad ukoliko vam je neki član porodice zaposlen, da biste sačuvali mesto, zakružite taj broj, a ukoliko nije, da biste dobili posao, zakružite taj broj. Postoji pritisak, definitivno. Oni vladaju tom nekom strahovladom, da nazovem, i sada kada krenu ti izbori, onda je još to uterivanje straha je još agresivnije. Ali tu upravo govori da su oni u strahu. To što rade na takav način sad pred izbore, tu je prisutan njihov strah i verujem da su to građani osetili. To je jako bitno. Prete i kod zamena direktora javnih preduzeća posle moje smene, isto je aktuelni predsednik opštine Mladenovac pretio da ljudi moraju da daju ostavke na direktorska mesta. Prete i dan danas kada menjaju neke direktore škola, evamo primjer u Mladenovcu Kosta Đukić školi gde je bila otvorena pretnja direktorki da ne sme da se kandiduje i da povuče kandidaturu. Zašto? Iako je kolektiv bio 95% za nju. Još su imali neku svog kandidata da je predsednik opštine otvoreno pozvao i rekao da on ima svog kandidata iz Srpske napredne stranke, da njega ne zanima šta misli kolektiv i rekao da može da napravi problem. Žena je u strahu se povukla i to je način, ponavljam, kako nažalost funkcionišu, a ubeđen sam da to neće dugo trajati. Već 4. marta ćemo prekiniti tu ružnu praksu. Da, ovo je sistem zavadi pa vlada ili daj narodu hleba i igara, samo što u ovom slučaju hleba malo ima i igara ima. Imali smo Lukasa pre dva dana. Evo, šta je s njim? U Mladenovcu čuveni besplatni koncerti Aleksandra Lukasa, naravno da to nisu bili besplatni, to su platili isto građani opštine Mladenovac. Imamo da sam i odbijen čak za ponedeljak za salu u Centru za kulturu, salu bioskopa, kada dolazi Siniša Kovačević, Duda Ivković i Dragan Đilas, aktualna vlast mi nije dozvolila da uđemo prvi put. Ja kao predsednik opštine nikada nikog nisam odbio za tu salu, to je sala svih građana opštine Mladenovac. Pa gde ćete održati skup, još ćete uspeti? Uspeli smo da nađemo, idemo u to selo, ponavljam, Kovačevac, tu ćemo u Centru za kulturu. Nažalost, moramo malo van grada, neka 3-4 kilometra, jer aktualna vlast je procenila da to nije dobro. Da se razumemo, mislim, opštine Mladenovac se vrlo malo pita ta aktualna vlast, taj aktualni predsednik opštine. I pošto u Mladenovcu već 3 godine imamo poverenika državnog sekretara Miličkovića i apsolutno on se pita sve, dolazi svakog petka i ovo je po prvi put u istoriji da toliko malo utica ima lokalna vlast i da toliko malo utica ima predsednik opštine, nego da je sve preuzeo, da se pita Miličković koji dolazi, kažem, samo petkom, niti poznaje okolnosti, niti poznaje ljude i Vladan Glišić će ostati upamćen kao predsednik opštine. Imamo tamo jedan hol gde kačemo sve predsednike opština bivše. Njemu će samo stajati ime, a slika će stajati gospodina Miličkovića. Tako, jel? Tako je zaslužio. Zamena teze. Pa dobro, toliko stručnosti ljudi koji vode jednu opštinu. Pa ja bih ispod slike gospodina Glišića možda stavila neko poštansko sanduče. Da, i po tome je prepoznatljivo. Šta mislite o tome? To je još bolje ideja. Da, jel moguće da jedan predsednik opštine, zaista uz dužno poštovanje prema gospodinu Glišiću, ali za 2,5 godine da bude prepoznatljiv po tome što je delio ključeve, jel tako? Ključeve od poštanskih sandučića. Ključeve od poštanskih sandučića. Jeste, jeste. I po tome smo prepoznatljivi. Pa gospodine Čakiću, molim vas, prokomentarišite mi to. Pa što reći na to, mislim, totalno, ja prosto nisam prvo mogu da verujem, mislim sam da je šala kada sam čuo to, međutim, ne, oni tu pričaju kao da je to nešto da je u redu, kao da su podelili ključeve od stanova, oni se tako ponašaju, mislim,
kažem, mislim, u nedostatku ideje, u nedostatku bilo čega što je zdravo za našu opštinu, oni dele ključeve od poštanskih sandučića, to govori o njihovim kapitalnim investicijama. Možda i to spada u kapitalne investicije, pošto smo čuli pre 20 dana od Siniše Malog da je rekao da je otvorio fabriku u opštini Mladenovac. U opštini Mladenovac nije otvorena ni jedna fabrika, niti samo su ugašane fabrike unazad godinama, pogotovo u poslednjih 5 godina, tako da... Ali Vesić i Zorana Mihajlović su svojevremeno bili u opštini Mladenovac, je li tako? I slagali narod. 2013. da, slagali narod. Rekli nešto što nije istina. Jeste, rekli su će da podignu keramiku, došli su čak i obratili se radnicima keramike, naravno da bi dobili samo glasove, posle toga se više nikada nisu pojavili u keramici, niti Zorana Mihajlović, niti Goran Vesić, ali dobro Goran Vesić je poznat po tim stvarima. Evo, dolazio je za to čuvenu obilaznicu 2-3 puta koja se zida, koja se pravi već 2 godine i dan danas nije završena, naravno. Ali to su oni, ja tim stvarima nisam želeo se baviti, da obećavam radnicima keramike, jer sam znao da to nije ni nadležnost gradske opštine Mladenovac, da se obećavaju kule i gradovi, jer sam vidio da je na teška situacija, da fabrika ide u pravcu stečaja. Međutim, oni ne biraju sredstva, pa makar i slagali ljude, a to je neka poslednja nada gde su ljudi u jednoj teškoj situaciji, gde se hvataju za slamku i oni su toga svesni. Da, zloupotrebljava se negde ljudska muka. Evo i gospodin iz Šapca, tačnije gradonačelnik Šapca, govorio je upravo o tome da je Zorana Mihajlović i odlazila u neka sela oko Šapca, isto takođe, jednom se pojavila, obećala svima sve, lepo ih saslušala i onda više nikada se nije pojavila. Tako da je to izgleda neki uobičajen sistem kako, na koji način da zloupotrebite muku naroda koji se to upravo to, hvata za slamku spasa. Jeste, jeste. To je neka teška situacija. To je neko dno dna, mislim, nikada na taj način ne bih došao do bilo čije glasa. I onda imamo situaciju da Siniša Mali izjavljuju da je otvorena fabrika, tako se zove. Da je otvorena fabrika u Mladenovcu, to pretpostavljam prenese Studio B, prenesu tako pojedini režimski mediji, a čovjek je u Mladenovcu za prvi put bio pre... 10 dana. 10 dana. I šta je bilo tada kada je on došao? Pojavio se u vezi ovih kartica, koliko se sjećam, mislim da je bio onaj da se pojavi u metrou i kod penzionera, senior, čuvene senior kartice, da, popust na mrtvačke sanduke, mislim, na nešto što... 15%. 15%, da, to je tragedija, to je razlog zbog koga je došao u Mladenovac nakon 4 godine njegovog mandata, je smešan, kao i on kroz vođenje grada u protekle 4 godine. Kako biste, gospodine Čakiću, prokomentarisali listu Srpske napredne stranke za Beograd? Kako se vama ona čini? Pa ne, to su, evo, iz Mladenovca mi nemamo na listi Srpske napredne stranke na prolaznom mestu nikoga. To je koliko ceni Mladenovčane na teritoriji opštine Mladenovac, Srpska napredna stranka. Inače, sama lista, kao lista Srpske napredne stranke, siguran sam da tu nekih prvih 20 ljudi na listi, njih ne zanima da budu gradski odbornici, niti da vode politiku grada Beograda, za razliku od liste Dragana Đilasa, gde apsolutno smo na listi ljudi koje zanima da budu gradski odbornici i koje žele da učestvuju u problemima grada Beograda. Nekako kada govorimo o predstojećim izborima, mnogi lideri opozicije izražavaju bojazan da oni neće biti regularni. Naročito kada govorimo o nekim prigradskim opštinama, da je tu možda prostor za manipulaciju i tekako podoban. Postoji li način da se nešto uradi po tom pitanju, da se izborna krađa spreči, da postoje ljudi koji će savjesno obavljati svoj posao na biračkim mestima itd. Da li ste razmišljali uopšte u tom pravcu? Jesmo, naravno, i verujemo da će ti kontrolori koji će proći i obuku, koji će te ljudi biti nama od poverenja, koji će kontrolisati da ne dođe do izborne krađe. Ima neke stvari, nažalost, na koje ne možemo da utičemo, poput recimo situacije gde u Mladenovcu imamo nekih novih 300 građana samo iz Rume, koja se preselila poslednjih mesec dana. Sigurno da ima i još nekih opština iz koje su došli, sad teško dolazimo do tih podataka, jer su sad čak i promenili u gradskoj opštini Mladenovac osoba zadužena za informacije od javnog značaja po prvi put nije pravnik, nego je neko sa srednjom školom, u svom CV-u ima da ima položeno B i C.
Mislim, apsolutno, sada dođemo i do tih informacija od javnih značaja će biti teško, jer to je osoba koja ne zna da popuni najobični formular, a kamoli da da neke pravna objašnjenja. Vidjet ćemo, uglavnom podnosimo nadležnim organima svu dokumentaciju i verujemo da ćemo sprečiti, makar na tog dana, 4. marta, izbornu krađu. Da, ali eto, javna je tajna nekako da se ljudi doseljavaju, eto, u Mladenovac iz Rume, u Borču iz Pančeva i tako dalje i tako dalje. I na neki način, eto, javna tajna, ali na to ne može da se utiče, zar ne? Ne možemo, nažalost, takav je zakon da mi sad apsolutno su nam tu vezane ruke i nećemo moći po tom pitanju ništa da promenimo. Prilično je ovo jedna agresivna kampanja, eto vi ste dugo u politici i sami ste rekli, vaš otac je bio predsjednik opštine. Pamtite li nekada da je bila prljavija borba za nešto? Ne, čak ponavljam da je prljavija nego 90-ih. Moj otac je prvi opozicioni predsjednik, smatramo da je i SPS igrao čistije nego sada što radi Srpska napredna stranka, jer mi ovakve stvari nikada nismo doživljavali od SPS-a, od Srpske napredne stranke. Doživljavamo ovakve letke i mnogo gore stvari i pre ovih letaka. Tako da mislim da će da do kraja, do 4. marta će biti još ovakve stvari i još sigurno nekih većih izmišljotina nego od ovih da sam kriminalac, ali to govori o njima i verujem da će građani kazniti tu njihovu bahatost i laži. Da, vrlo namerno se nekako gađa u one stvari koje ljude bole i pogađaju. To je da se, ne znam, opozicioni lideri nazivaju lopovima koji od građana uzimaju novac, koji se bogate i tako dalje. U vreme kada narod zaista teško živi sa 200 evra, sa 300 evra, neki čak i sa manje od 200 evra preživljavaju čitav mesec, a onda za nekoga kažete da je kriminalac, naravno to podrazumeva da dobro živi od tuđeg novca, tako koji je zarađen na sumnjiv način. Dakle, vrlo se tendenciozno onako udara u nekako osjetljivije pore tog ljudskog što neko može da posjeduje, zar ne? Jeste. Od osobina. Verujemo da će napokon taj čuveni zakon o poreklu imovine stupiti na snagu. Pa oni su ga obećavali. Obećavali su ga, da. Ne znam što ga nisu. Pa možemo da proverimo kroz taj zakon o poreklu imovine ko je stekao bogatstvo za vreme vladavine. Da li je stekao Dejan Čokić ili je tamo neko drugi iz Srpske napredne stranke za ovih 5 godina. To je lako proverljivo ako donesu taj čuveni zakon koji su, kao što ste i rekli, oni sami obećali. Jeste li se vi obogatili dok ste bili predsednik opštine Mladenovac? Ne. Ne. A kako žive sada ovaj gospodin Glišić? Kompletno cela ekipa i on i ljudi oko njega, odgovorno tvrdim da su se svi obogatili. Dobro, ali i dalje ih ne nazivate kriminalcima, sve to kako se oni služe. Nekada, ajde da pokažem još jednom ovaj letak. Nekada je opozicija bila ta koja je oštro kritikovala, koristila teške reči u kampanji i tako dalje. Sada je to izgleda odlika vladajuće koalicije, pa oni onako svoje političke neistomišljenike nazivaju pogrdnim imenima. To su zaista od predsjednika Republike koji na konferenciji povodom smrti Olivera Ivanovića priča o opoziciji, o tome da su oni pilićari, kokošari i tako dalje, pa sve do nekih ljudi koji su na nekim drugim funkcijama, ali zaista to nekako nije ranije bio slučaj. Da se na taj način neko odnosi, da tako agresivno nastupa u medijima protiv opozicije. Apsolutno ste u pravu. Mislim, ja nisam imao tu praksu ni kao opozicija, ni kao vlast, da bilo šta pričam o Srpskoj naprednoj stranci, niti imam razloga, ali sada definitivno morat ću da kažem sve ono što znam o njima i ono što oni nisu uradili ništa za ove nepune 3 godine u gradskoj opštini Mladenovac i to je moja obaveza da kažem kako je bilo nekada, kako je sada. Mislim, ja samo ću da pravim poređenje i to ću da pričam u ovoj kampanji.
a da se bavim ovim stvarima, da delim ove letke i to mi je apsolutno... Niste mi zamerili što sam donala letak? Ne, apsolutno ne. Dobro, hvala vam na tome, ali pretpostavljam da ste, obzirom da ste kandidat za odbornika na listi Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, da ste spremni da sedite u Skupštini, da se bavite problemima Beograđana, da ih rešavate, obzirom na to da smo imali situaciju da pojedini koji su na listi Srpske napredne stranke su se vrlo jasno izjasnili da im baš nešto i ne pada na pamete, da se time bave i da oni provode neko vreme u Skupštini. Pa onda, vodeći se tim, moram da pitam sve kandidate, jeste li vi na to spremni? Jesam, apsolutno sam spreman, zbog toga sam i preuzeo tu odgovornost i da budem na listi i smatram da ne je samo odgovornost, nego i privilegija biti na listi gde je ovoliko poznatih ljudi, ljudi koji su cenjeni na teritoriji opštine Mladenovac i biti pre svega na listi iz jednog uspešnog čoveka i uspešnog gradonačelnika kao što je Dragan Đilas. Da, pretpostavljam da, eto, na neki način ste objasnili zašto gospodin Đilas i podsjetili smo i podsjećamo naše građane šta je on to sve dobro uradio za njih i prosto iza njega su ostala dela i to niko ne može da ospori ako se osvrnemo pa pogledamo most i dva mosta i tako dalje i tako dalje. Međutim, nekako bih volela da se pozabavimo i temom rušenja železničkog mosta. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa eto, mislim, očigledno da ne mogu ni da održavaju ono što je Dragan napravio. Namjerno pravi paralelu. Neko gradi, neko bi da ruši. I sad čujemo tu čuvenu izjavu da to Nemci od čuvenog stručnjaka Andreja Mladenovića, da to Nemci nisu dobro napravili, da će oni sve to bolje da naprave i tako. Nemci su čuveni da nešto to prave, da ne naprave kako treba, pa će to... Jeste, baš ništa ne valja sad. Ba, ništa ne valja u Nemačkoj, pa će ova aktuelna vlast na čelu sa Srpskom naprednom strankom nama da... da do znanja kako to treba bolje da se uredi. Most se ruši zato što nije dobar pogled iz Beograda na vodi. I mi rušimo most koji je jedan čovek uspeo da svojevremeno posle rata odbrani i to je bio jedini most koji je povezivao Beograd, čini mi se, sa ostalim. I sada, zato što je kvari pogled nekog Beograda na vodi gde će možda živeti neki ljudi koji imaju dovoljno novca da to isfinansiraju, hajde da srušimo jedan most. Užas, užasno, užasna je ta ideja i verujem da ćemo sprečiti, kao što je tada se naš učitelj je bio u pitanju koji je sprečio tada da se sruši most, verujem da će sada 4. marta biti to Dragan Đilas koji će sprečiti njih u ovoj nameri da sruše taj isti most. Kako komentarišete generalno situaciju u opoziciji, obzirom na to da, eto, iako je gospodin Jeremić konkretno zaista pre nego što su se oformile liste pozivao sve da se ujedine i da nastupe u jednoj koloniji, nažalost, pa kažem nažalost jer to misle i mnogi građani, to se nije dogodilo. Podelili su se u nekoliko kolona od kojih bi ovu o kojoj govorimo, na kojoj predvodi na neki način gospodin Dragan Đilas posebno izdvojila jer je najjače oko sebe, ima najveći broj opozicionih jakih stranaka. Ali kako biste vi prokomentarisali trenutnu situaciju? Imamo napade nekih lidera opozicije međusobno. Pa evo imali smo Radulović napada Šapića i tako dalje, i tako dalje. Hajde sada da ne nabrajem. Je li to dobro u ovom trenutku ili baš i nije dobro da to može da se zloupotrebi i da SNS upravo pribere neke poene na tome? U svakom slučaju nije dobro da se napada bilo ko, mislim, iz opozicije, da budu bili kakvi napadi. Koliko znam, naša lista ne napada nikoga i ljudi koji čine tu koaliciju oko Dragana Đilasa i njegov je lično stav da ne bude napadan između nas. Moja lična želja je bila da svi stanu u kolonu iza Dragana Đilasa. Nažalost, do toga nije došlo. Kao što ste rekli, smatram ipak da su najjači stali iza njega, ali smatram da su, i meni je krivo i za Ne davimo Beograd, što nisu stali iza njega, što nije stala i Demokratska stranka iza Dragana Đilasa. To je nešto što je bilo apsolutno prirodno. Neko ko je bio predsjednik Demokratske stranke, koji je toliko uradio za Beograd i za Beograđane, bilo je logično da ga podrži Demokratska stranka, ali nažalost nije bilo razumevanja u Demokratskoj stranci. Očigledno da je sujeta jača od nekog konačnog i, ja se nadam, zajedničkog cilja bila u tom trenutku. Da, pretpostavljamo da će se možda situacija promeniti
nakon tog 4. marta, ali ajte, ostaje da vidimo da ne bismo... Možete biti postizborna koalicija, da će demokratska stranka podržati Dragana Đilasa. Da, možda se sujeta na kraju ipak ostavi po strani zarad građana Beograda, to je nešto što je najvažnije. Na koji način, gospodine Čokiću, motivisati građane da izađu na izbore? Jer nekako, hajde, kada ih neko autobusima organizuje, daje im 1000 dinara, sendviče, vodu i tako dalje, pa ih na taj način uceni da moraju da izađu na glasanje. Jasno je da će ti ljudi, nažalost, možda i učiniti tako po nekoj direktivi. Ali kako one koji nisu članovi Srpske napredne stranke, koji se možda ne bave i ne interesuju ih toliko politika, koji možda nisu potpuno upoznati sa čitavom situacijom, kako njih da motivišemo da oni izađu i da im zapravo damo do znanja da je njihov glas i tekako važan? Da, moje mišljenje je da to obaveza svakog građanina da izađe na izbore. A kako ih motivisati? Treba pričati šta je bilo, šta je urađeno, a šta je u proteklih 5 godina, šta se dešavalo. Samo tu da se pravi ta paralela i da se priča za vreme mandata Dragana Đilasa šta je urađeno, kako se sada ne radi ništa i to je način da građani izađu i daju poverenje Draganu Đilasu. Apsolutno u svakom mestu, u svakom gradu, u svakom selu, šta je urađeno, gde je urađen vodovod, gde je urađena kanalizacija, šta je urađeno za vreme njegovog mandata, a kako ništa nije urađeno za vreme, mislim, kao što i nije urađeno za vreme mandata Siniše Malog. Da, koliko kilometara samo asfalta je gospodin Đilas za vreme svog mandata? Jeste, infrastrukture, vodovoda, sistem navodnjavanja u opštini Grodskoj čuveni, mislim, apsolutno, mislio je i u poljoprivredni čuveni zeleni prsten, znamo koliko je značio i poljoprivrednicima ta pomoć od grada Beograda, to su sve neke ideje koje nisu oni čak spremni da prepišu koliko su komplikovane za njihov kadar i za njihove stručnjake. Za realizaciju, mnogo teško, da. Jeste. Pa dobro, ali Avi Sandučić i ta realizacija baš i nije bila toliko teška. To nije to. To je ozbiljna kapitalna investicija, to su sve čestitke. Pa dobro, znate šta, kod nas jako važni ljudi u ovoj državi, važni po funkcijama, odlaze na otvaranje liftova, stepeništa, tačnije ni gelendere, ali kako se već zove i tako dalje. Tako da Avi Sandučić nekako mu dođu kao logičan sled. Sled okolnosti, jasno. Uklopili su se u tu politiku i te zdrave ideje, da ih nazovem zdrave ideje. Da, malo smo ironični, ali moji gledalci su veoma inteligentni ljudi i znaju o čemu mi pričamo. Ja bih, evo, ostalo nam je, ako se ne varam, još 10 minuta do samog kraja našeg razgovora, još jednom da napomenemo šta je to u Mladenovcu urađeno. Kada ste vi bili predsednik opštine Mladenovac, njima smo se bavili dosta, ja bih to da to ostavimo po strani. Hajde samo još jednom da navedemo koje su to ključne stvari i kako su ljudi iz Mladenovca živeli prosto bolje. Šta je to dobro urađeno za vreme vašeg mandata? Doneli smo odluku za vreme našeg mandata za svako novorođeno dete na teritoriji opštine Mladenovac da pomoć od 10.000 dinara. Imali smo tada, dok je bio i Dragan Đilas, i za svaku porodilju po izlasku oko 200 evra je bio iznos koji se dobio paketiće, paket vrednost B i paket 200 evra. Vratit ću se na da smo sprečili izgradnju centra za azil na teritoriji gradske opštine Mladenovac, da smo izgradili vrtiće, da smo izgradili fiskulturnu salu u selu Jagnjilo, da smo renovirali osnovnu školu u Međuružju, kompletna rekonstrukcija koja je plaćena 2 miliona dinara, a mi imamo rekonstrukciju 2 WC-a sada u selu Kovačevac koja je radila Srpska napredna stranka koja je platila 2,5 miliona. Znači, kompletna rekonstrukcija jedne škole je bila 2 miliona dinara, a oni rekonstrukciju 2 WC-a za 2,5 miliona dinara. Odradili smo na teritoriji, u gradskoj opštini Mladenovac smo se izborili da dobijemo, ponavljam, i status banje koji smatram da je jako bitan za budući razvoj gradske opštine Mladenovac i ponavljam, to što nijedan projekat nije prošao od kada smo postali banjsko mesto, to je isključivo zasluga jer su oni nesposobni da bilo koji projekat napišu što se tiče banjskog turizma. Šta biste vi uradili konkretno? Za te pristupačne fondove? Da. To su fondovi gde se rade projekti, da su pristupačni novci, sredstva, bilo koliko da se napiše, oni apsolutno nisu radili ništa po tom pitanju. Jesi to radi o neznanju ili o tome da prosto nekog to ne zanima? Neznanje i neodgovornost, ali kod njih preovlada ovoga puta neznanje.
neznanje. Da. Ne može Miličko petkom sve da stigne. Ba, ne može Miličko petkom i to da im radi projekte, definitivno. Mislim, oni odredim neke smernice koga da zaposle, koga da prime i to čak ne mogu. Dalje je to u pitanju čistačica, dalje je u pitanju daktilografkinja, bilo ko, ništa ne može bez njega, ali definitivno te projekte oni moraju sami da radi. Ja se može stati na put tom partijskom zapošljavanju koje je naročito izraženo u malim sredinama? Može, ali samo ako se smeni Srpska napredna stranka. Jeste vi tražili da vidite ko je član koje stranke uslovljavali? Sad iskreno recite. Ne, ne, apsolutno. To i znaju Mladen Ovčanin. Apsolutno. Ljudi koji su bili, koji su radili, koje su neki otpustili, koji nisu bili stalno, nisu bili članovi u tom trenutku. Sam bio član Demokratske stranke, nisu bili članovi Demokratske stranke, što mogu oni sami da potvrde. Niti sam ikada tražio da to bude uslov da bude član stranke, da bi ga ja zaposlio u opštini ili u neko javno preduzeće. A sada nije takva situacija? Ne, apsolutno. Znamo kako se, kako do posla. Mora članska karta i mora spisak od bar 50 ljudi koji će oni sigurno glasati za Srpsku naprednost. Znači, napravili su i korak i više. Sad mora i spisak sigurnih glasova uz člansku kartu. Da, pa nažalost, naš narod u takvoj situaciji, evo ja često kažem, žive od 200-300 evra, pa onda kažu, hajde, jedan moj potpis tamo na nekoj članskoj karti možda i ne znači ništa, ali vrlo je simptomatično to što se dešava da svi ti ljudi budu zaposleni pa na neko određeno vreme, onda nakon toga im ne bude produžen ugovor, dođu nove snage i tako dalje i tako dalje. To je isto opšte poznata stvar. Jeste, jeste. Dokazuju se da imate neke nove, mlade lavove koji se dokazuju. Da, ja konkretno evo znam baš na teritoriji opštine Pančevo, zaposlilo se njih pred prošle izbore, njih 20-ak u jednom javnom preduzeću, međutim posle 6 meseci svi lepo, svima raskinuti ugovori i hajte iz početka sve. Tako da, eto, i to se dešava i nažalost to treba da prestane da se dešava. Ta praksa, ta ružna praksa. Da, pre svega. Izvinite, ja sam vas prekinula, vole bih da još jednom pomenemo ukidanje putarina, vrtića, ne ukidanje vrtića, već obnovu centralne kuhinje. Obnovu izgradnja, jeste, centralna kuhinja. Što se tiče putarina, zaista to nije bio jednostavan projekat i to nije bio projekat koji je malo u tom trenutku koštao grad Beograd, jer platiti iz gradske kase za sve Mladenovčane putarinu na godišnji nivou, koliko se sećam, bio je negde iznos oko 200 miliona dinara, tako da nije mali iznos u pitanju. Dragan je tad kao gradonačelnik Dragan Đilas izašao je Mladenovčanima u susret i verujem da to nisu zaboravili, niti će sad zaboraviti 4. marta kada bude bilo glasanje. Ponavljam, svaka jednom u 3 meseca je Dragan dolazio u Mladenovac i rešavali smo zajednički probleme. Naravno, mi kao Mladenovčani sugerisali šta je ono što nama treba da pomogne. Jedan od primera jeste i ortopan u Domu zdravlja koji je kupio grad Beograd, jer mi kao grad nismo imali ortopan za snimanje zuba, pa su Mladenovčani išli ili u Beograd ili u susednu opštinu Aranđelovac. Mi smo im zašli u susret sa Draganom i kupili smo ortopan i taj ortopan i dan danas traje i nalazi se u Domu zdravlja u Mladenovcu. To su sve konkretne stvari koje niko ne može da ospori. Ima se tu još mnogo konkretnih stvari koje smo sproveli u delo od trotoara, od saobraćajnice, od infrastrukture, od vodovoda, u krsni, ponavljam, ima mnogo toga, kompletni trotoari kroz čitavo naselje, selo Mladenovac, kompletni trotoari kroz čitav Kovačevac, mnogo infrastrukturnih projekata i bilo bi ih još, nažalost, da nije došlo do te čuvene smene Draganove 2015. i dolaska Siniše Malog, koji, ponavljam, za čitav mandat nije kročio u gradsku opštinu Mladenovaca. Sve do ove kampanje. Sve do ove kampanje, da. I to treba naglasiti. Evo jedna poruka ljudima koji će 4. marta izaći na glasanje. Poruka da se vratimo na put uspeha, na put pristojnih ljudi, gde će u opštini Mladenovac i u gradu Beogradu sedeti ljudi sa znanjem, ljudi od reči, koji kad nešto kažu će to biti urađeno, to je ono što nam treba. Smatram da ta povezanost sa Beogradom Mladenovcu mnogo znači i da mi treba da držimo korak kao gradska opština sa Beogradom. Duboko verujem i neminovnosti da će Dragan Đilas biti gradonačelnik od 4. kada pobedi 4. marta
i verujem da će se te stvari brzo promeniti nakon toga i u gradskoj opštini Mladenovac i da ćemo nastaviti onim putem da idemo gde se Mladenovac razvijao, gde smo uređivali parkove, gde smo zidali vrtiće, gde smo pravili dečija igrališta i da izađemo iz ovog sivila koje traje već nepune 3 godine. Gospodine Čakiću, meni ostaje da vam poželim sve najbolje u daljem radu, da se izborite sa svim onim nedaćama koje vas nalaze u ovom nekom periodu, ali eto, verujemo da će posle tog 4. marta doći ipak neko bolje vreme, kako za Mladenovčane, tako i za sve stanovnike Beograda, a potom i Srbije, kako ste i sami rekli. Da će Bog da bude tako. Da, hvala vam još jednom na izdvojeno vreme. Hvala vam. Poštovani gledalci, pre nego što najavim vesti, ja ću samo pročitati koje su maksimalne dnevne temperature u većim gradovima Srbije za danas. U Subotici maksimalna dnevna temperatura 4 stepena, u Novom Sadu 5, u Beogradu 5, u Kragujevcu 7, u Loznici 8, Užice 5 stepeni, Niš 8, Negotin danas najtopliji gde će maksimalna temperatura biti 10 stepeni. U Sjenici najhladnije, maksimalna dnevna temperatura 3 stepena, Vranje 6 i Priština 6 stepeni. U subotu u većem delu zemlje suvo, na oblačenje sa kišom i snegom koje će posle podne i uveče zahvatiti južne krajeve. Tokom noći ka nedelji i u nedelju proširit će se na veći deo zemlje, samo će na severu se zadržati suvo vreme. Dakle, eto, čuli ste te podatke o vremenu koji su svima itekako važni. Čuli ste koji je najtopliji dan, najtopliji grad danas, u pitanju je Negotin, gde je maksimalna dnevna temperatura danas 10 stepeni. Sada je pravo vreme da pogledamo najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda nastavljamo sa našim programom, družimo se danas sve do podneva, tako da, kao i uvek, moja topla preporuka je da ostanete uz program naše Balkan televizije i gledate nas ne samo do podneva, već i nakon toga zaista imamo bogat program koji zasigurno znam da volite. Gledamo vesti.